Such a good sound of video game. Haydi aga vakti. Nema nešto age nikako da se uključi. Viče, hajde zovi, hajde Samire. Sad njom moram pisat. Hajde bol. Hajde bol. Evo ga, Samir. Joj, kod svih ima bring them to kamera, sam kod Samira nema svega. Hoće li čovjek pritisnu? Samire, bolan, dragi, pritisni da uđeš u poziv, šta ti je? Joj, da li je čovjek toliko lud? Dobro, evo ga, to. Evo ga, ide. Ide. Acting. Evo ga. A što to tako ti nešto pričaš, jel? Pa neće nikako da te ubaci, brate. A nije, brate, gledam. Više naroda me zove, pa reko kome da se javim. A to, jel? Čekaj. Šta ima? A brate, ne znam što ne mogu da vidim. Vidiš ti komentare? Braca, malo ulijevo, udesno. Znaš ako ide to? Ne znam. Evo, Peđa napisao saopštenje za javnost. Jeste, jeste. Evo ga, sad imen iskaču. Željko Pantić je Dario, a Samir profesor. Šta se radi? Šta se radi? Izlazi nova, uploaduje se nova epizoda. Samire, uvedi ljude koji prate šta je tema sljedeće epizode. Prodavačice ljubavi, je li tako? Jes, tako će se zvati epizoda. Jes, prodavačice ljubavi. Onaj... Moje neko iskustvo ko što sam imao, uglavnom sve istinito. Znači nisam ja ni Smet Horo, ni Ramiz. Jednostavno, samo istina. Istinu treba govor, pa makar i u zatvorištu, jel' tako? Jeste, vidiš ti evo što viče, da samo... Joj, Vlačić se pojavio. Jel' ozbiljno? Jes, materi. Vlašić. Jaj, šta se? Evo je, Flašić. Flašić. Ja mi se Flašić. Evo, Peđa piše šta je afera Pehar. Moraš nas, Peđa, obavijestiti u inbox detaljnije o toj aferi, pošto ima dosta afera bilo, nismo sigurni. Na što se misli? Jes, brate, to... Neozbiljno. Samo obavijestite i to je to. Kako ćemo im... Čekaj, sad još zapustim samke uvode, a da se čuje, da vidimo će li se čut na live. Sam da čuju ljudi s čim će se imat posla ovaj put. Pa ajde, nek čuju onaj sam onu pjesma, a? Pa da. Kontano je, gdje je pjesma? Moram još malo zoomirat. To je na samom početku. Aha. Ja mislim, samke, da je tu, da je tu ovdje. Evo ga. Evo, meni jutro i ja se kao budim da zaboravim lažne snove, uzalu se trudim jer sanjao sam noćas godine. Gole žene sve imaju tange, one žele samo mene, a tange me pale, tange. Strašno volim kada vidim lepu gužu, ja ne mogu da odolim. Kad crta razdvaja dva prelepa dela, kakav super prizor, kad bi samo sela, zato sestro dođi, ti sa mnom se druži, tangu ponesi to uživanje mi pruži i šta god ti smeta, slobodno mi kaži, samo se malo sagni, tangu mi pokaži. Hoćemo da ide ovo stalno na repeat, još šta se radi. Šta hoćeš, Vlašiću?
Stani, bu. Evo afera kada je Paša posle fudbalskog turnira pio pivo iz pehara. Sjeća se toga? Stani, evo, Jesi psuj bio mi tu? narod, daj, brani me od Vlašića. Reci Ja Vlašić. mislio Flaši. Ja mislio bo Flašica, ono Vlačić. Ja i šta se radi. A to ti je isti kurac. Čekaj da ubacimo, u pozadnju ide tema Tango Argentino, znači Evo, brate, ljuti govore, Dario, vrati se kuć, molim te. nikad druže. Evo viču narode, javlja se, bok skače naredna. Stevo, najbo si ovaj. Evo sad i ovde u lajevu da kažemo da smo zvali Stevu da gostuje u emisiji, ne smije da gostuje. Je li istina Samire? Naravno, ne smije da gostuje zato što ima zabranu od NN osobe. I tako da mene je razočarao u potpunosti da sam morao da popim jedno makar jedno 10 piva. To je to. Evo, pitajte ljude, odgovara. Ajde, pitajte, jeste harali zajedno Beljinskim terenima? Evo, Ko? viš kako vi, evo, viš da govore istinu za Stevu, kaži, mali se svega stidi. Jes, tačno, mali se svega stidi. Gledaj šta se radi. Evo viču ljudi, jel to Stevo opet po fafu? Treba podsjetiti narod da je Stevo najveći lajkaš u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Ne, pa šta je, brate? Pa nije, brate, što? Pa nije, brate, ja njega ni to omalažavam, ni ga vređam. Joj, Sam kažem da je... Stevo lajkaš moj. Ne, Stevo je najbolji lajkaš Republika Srpska, Bosna i Hercegovina, možda čak i Srbija, ne znam, ali ja mislim da i koji god, recimo, meni dođe, koga trebam dodat neka cura ili muškarac, Stevo je u prijateljima. Ja sam kliknem ono Stevo u prijatelj, prvi na tabelu. Tako da... Zamre, pitajte ljudi koje pivo piješ. Krušovice. Nije onaj, mogu pokazati. Gde pokaži. Ali Stevo najviše voli to pivo. Jel? Tu flašicu. Jel se vidi? Stevo, lajkaš moj. Evo, smije se narod Stevi. Šta piše? Karinđange. Nije bo, Kara Pils. Stevo najviše voli to pivo, Kara Pilsen. Ja bo, ja. Mogli bi zvat Vlačića u emisiju, mogli bi zvat Vlačića u emisiju da priča kad je aktivirao protivpožarni aparat u Erosu. Šta misliš o tome? Može, može. Zvaćemo i njega, nije problem nikakav. Ali mora i Stevo doći u emisiju, nema govora. I Peđa moj drug. Cirkus da se pravi. Što da se cirkus pravi od Imali ljudi? smo jednog, hoćeš ti da uvedeš ljude kog smo gosta imali u planu, ali se izmaklo, nije pristao i on je u poslednjem trenutku otkazao. Pregovarali smo sa Zoranom Ziketom Ivanovićem, zvani Krezo, da dođe u emisiju kod nas, kako zove, međutim, njemu je valjda avion kasnio, nešto vam tam i tako da nas je nazvao u zadnjem momentu, I otkazao. nešto je trebao doći u emisiju, da kaže da ne može, da mu kasni avion i tako da smo onda pozvali Stevu, ali Stevo ne smije i to je to. I opet je spala knjiga na dva slova. Joj, viš što se narod pravi šegu od nas, materem. Viš šta pišu pod komentarima. Smiju se. Šta se radi? Ima naroda, masa gleda, man. Ima kum moj, Vlačić je tu. Filip sta, evo kuma, evo prešaka. I on je tam iz Mahale. Znaš ti njega? Koga, brate? Aleksandra Kuprešaka, Evo kuma. čovjek, materi moje piše, spala knjiga na dvije budale. E, vrijeđa narod. A javo. Jel to lijepo pitam te? Otkud ja znam, brate, dragi, to pitaj njih, šta mene pitaš, nisam ti Nek ja rekao. uzmu i oni. A? Ma nek ga uzmu i oni, brate. Da li ga vole uzmat, a? Da li ga vole uzimat? Evo, i brat me vrijeđa.
Evo, Vlač, vi će tušću vas. Šta nam slušati? Zovite Ninu, deća. Ti se bo, Stevo, nemoj javljati, ne smiješ da se pojaviš. Mislim, ne znam šta je sporno. Alo, ne dam osoba, NN. Šta ti je? Jel NN, kak se zove ona osoba? Šta se radi? Ima dosta zanimljivih ljudi koje mogu još zvati. Ima pada, ali ti još ko na pamet. Pa ja mislim da prvo treba Deo doći u emisiju. E, treba, lobiramo na to da Deo Mičića uradimo emisiju, da Deo malo priča o vremenu kada je živio s Malenom i s Pašom. Pa naravno, ako nek dođu, mislim, mene ne smeta, što? Da se prisjetite tog perioda zajedno. Naravno. To što ja bolim radim. Evo, Vlač, Vić, hoću ja u program, pa ne moram sad u program, bolam, kad bude emisija. Evo, Vić, u Vlač ću da ga uzme. Evo, evo čovjek materin Vić uzika. Yes, materin. Evo, druže, šta se naroda prijavilo, to je strašno. Evo, i Devle Radovanovića. Zorana zovite. Evo, čovjek kaže, imam neke proizvode pa da reklamirate u emisiji. Naravno, zašto ne mogu reklamirati onaj... Dario je tu glavni, on je voditelj glavni u ovoj našoj emisiji. Šta kume još da promovišemo šarenu lažu, jeli, balavog je ovo? Negdje je ispriča kako je bilo. Da, to će biti definitivno jedno od pitanja. Naravno, pa to mora. To definitivno. Evo, počeo narodi da šeruje. Šta se radi? Bokarić šeruje. Počeo narodi da šeruje i da vređa, jel' tako? Pa, otimaju se kontroli. Mislim da treba da im poručiš ti nešto. Sad ću im ja poručiti lijepo. Nije problem. Evo, kažu da zovemo Stefana Bimbu Stanišića. Kaže, Samir ispriča je dogodovštene tvog brata Kiće sa incidentom iz zlatnog perioda. Pa nema šta Samir to da priča, tu ćemo možda se potruti Kiću da dovedemo u emisiju. Kak? Sad će ja njima nešto reći. Mislim da narod bio oduševljen, ja prvi bio oduševljen da čujem to. Ne, pa naravno da će biti u emisiji, zvaćamo ga kako zove. Regulisat ću ja samo, ali sad je trenutno zauzet termin, razumiješ? A da, prebukirano je sve. Ja, prebukirano je sve, tako da negdje i tamo, možda za nekih, pa mjesec dana, da mogao bi Kičo kako zove biti. A ne mogu ja ništa kažem, zato što je Kičo bio navio za Radnika, ja navio bio glavni navijač Janje, tako da ja ne mogu ništa reći kako je i šta bilo. Da, mogu jedan susret ispričat to kad bude emisija, kad bude on, i... Da bude, da ispričam istinu šta je se desilo između nas i kako su radni koji navijači, prošli sam pored mene, meni nisu dirali, to mogu ispričati. Da. Evo viče Devla, pa sad Devla viče moćemo Kiću. Evo iz TV, komše, Stevana. 20 ljudi gleda Samre, šta je ovo? Koliko je to sati? Pola jedan, pa da. Kičo, evo vidiču, Kičo je vođa. Filip je u incident, Filip zna, Kičo je počasni vođa. Evo, stižu pozdravi iz Beča, Samre. Šta je ovo multinacionalna, znači globalna emisija postala? Djela s njim. Yes, materin. Jesi Ujan je Viko grad, je naš? Naravno da jesam, zašto ne Viko? A Huso Vrljan izjan je... Ko? Huso Vrljan. Nije Vrljan, bo Mrljan. Huso Mrljan, ja. Mrljan, ja. Pozdrav, evo imajmo i s Malte, druže. Malta, Beč, Srbija, druže, šta je ovo? Evo, Borjan, vidi će Kičo je vođa, jest? A nema šta. Ja, Kupusar izjanje, jest. Jesi imao incidenata? Kakvi?
ne smijemo im puno otkrivat, moram ostavljati emisiju da bi gledali emisije. Ima kad si ti išao s hordom navijača kroz Janju, kad ste upadali u kafane, kad ste imali probleme, prijetnje, kad si ti dobio. Ne moramo sad pričati, brate, to ćemo ostaviti za emisiju. To ćemo samo da im zagolicao maštu. Oca mi evo izlopara čovjek gleda, šta se radi? Baj zbao, bu, gleda s filmi. Šta se radi? Dobro, došli mi još jedno. Ovo se smanj skroz. Priče se, Amir, nešto, viš da ja vam štimam, ispituj narodbu, ide radi malo interakciju, šta se... Nije, brate, gledamo, brate, ovaj, komentare, šta ti je? Evo, Dejan Pavlović gleda. E, sad pitaj Deki. Jel gleda? Jel došao Pavlović? Jel? Yes, Deki moj gleda. Sad pitaj Deki. Pavlović, već dugo pričamo o tome. Hoćemo da te zovemo u goste, ti ili Davor ili obojica, kako god, da pričate malo o tom novom klubu i da se utvrdi konačno ko je najbolji igrač amaterski s naših prostora. A, hoće odgovoriti sad, Pavlović. Evo, pitanje. Pa čovjek napisao već, Bolan. Šta je napisao? Paša, doktore, fucala, jel? Pa ja, sad si ti mislio. Jesi mu se to javio ti u inbox matere? Nisam oca mog, nisam Boga, nisam životan. Sam čovjek ušao u live, brate, dragi, nemoj se sađamo ti i ja. Ja to budu. Ja. Ne, pa šta ti je budaletina jedna? Opet vrijeđaš. Jesi to ne vrijeđam. Jesi to otvorio treće pivo i sad si gotov. Oteo se kontrol. Pazite se, dragi gledaoci, pazite se, Samir je otet. Nije ovo smo, brate. Tu je to. Dobro došli u još jednu emisiju Samira ga i Dario Show. Može se ovo još malo smanjiti. Dobro došli u još jednu emisiju. Pozdrav, neki moj, legenda moja futbala. Šta kaže, hoće li doći u gost? Ne znam, brate, moraš ga pitati ovaj privatno. Devu, pesmu, Samir je počet. Evo, vete, jutro i ja. Evo još jednom, idemo, jeste spremni još jednom? Jeste spremni još jednom? Evo, vete. Ček. Samire, počne. Evo, vete, jutro i ja se kao budim da zaboravim lažne snove, usalo se trudim jer sanjao sam noćaskotne gole žene sve imaju tange, one žele samo mene, a tange me pale, tange... Zašto volim kada vidim lepo guzu, ja ne mogu da odolim. Kad crta razdvaja dva prelepa dela, kakav super prizor kad bi samo sela, zato sestro dođi, ti sa mnom se druži. Tako ponesi to uživanje mi pruži i šta god ti smeta, slobodno mi kaži, samo se malo sagni, tangu mi pokaži. Daj malo tange sestro, daj tange sestro, daj malo tange sestro, hoćeš da vidiš, a? Idemo tange, u tange, idemo tange, a tange, u tange, a tange, u. I... Odgovorio ti čuj na poruku. Jel? Jes, pogledaj. Koji, ba gdje je odgovorio? Ti izbudala Samire, niđa niko nije ne odgovorio. Jes, majke. Pa Dario, brate, mislim da je o tome suvišno pričati. Ali piti ga za emisiju, brate. Koga? Tebra, nije dnevni, a meni to ništa još nije stiglo. Pa druže, ja pijem tebe škodi, a? Braca, radim istovremeno, diže se. Pitaj ti šta se stidiš. Deo, bož, doći čovjek u emisiju ili neće. Šta ti je, Samire, nemoj se stid. Braca, šta se ja stid, bo čovjeka, znam 100 godina, nego ti iz brate voditelj, ti to kažeš u lijepom onom žargonu, razumiješ? Čitko sažeto, šta ti je jebote? Dobro, ali čekaj sad, deću se ja vrati, jebe mi ti dijete, majku ti jebe. Deću se ja privatnu poruku, a gde ti uvedi sad ljude, o čemu se radi ovdje? Ispričaj im dio, jedan mali sjeci serije, da ih potak, evo ga, naravno, sve za pašu ide, deo emisiju, to deo, javću se ja u inbox, Da dogovorimo termin kad ćemo, šta ćemo, odlično. Ja, ovo čovjek legenda, šta ti je? Kako ne, kako. Školski moj drug, bo šta ti je? Pa šta te, školski drug nije, kak zove, naučio fudbal da igraš? Druže, ja mislim da smo, ja mislim da smo ja i ti
ustanovili da je ta priča dokazana na komentaru koji je Nišlija, nažalost, izbrisao. Nemoj da uključujem Darka Vilotića ovaj razgovor, molim te. A u Darko je veliki futbaler. Pa druže, Darko je za tebe kao što je Omar Sadik za Degeneka, eto. Jaj, to od priča sad, jaj. Eto, eto. Što to, kakva ti to ovaj sad priča, jel, brate? Al, brate, ti znaš da ja ne volim lagat. Stani, stariji sam od tebe. Ja kad pričam, ti kupiš. Ti znaš da ja ne volim lagati. Da ja govorim sam istinu. Ja znaš i sam. Da. Ja znaš da, su ove emisije napravljene, znači istini događaj, jel tako? Da. Jesam slagao šta nisam? Nisam. Znači, što se tiče futbala, stolnog tenisa, košarke, mogu da igram košarku, dobar sam trojkaš. Košarke, koji još sport ja volim, rukomet volim, PlayStation kad igram, ne volim da lažim, ne volim ništa, znam igrati i to je to. Jel me razumiješ? A ne, brate, smiješ se, džaba se smiješ. Ali vidi, vidi, braca, ti kad smo mi igrali, ti izbio na gol. I tu je, ja mislim... Brata, vidi ovo, ja sam, da ti ja nešto kažem, ja sam igrao fudbal i onda sam bio na golu kad dolaze ovi stariji. Stariji od mene je bili po 10 godina, brate. Ja imao 12 godina, tad, evo, ne znam, dobro, Pavlović, ne znam, je mlad previše, onaj, ja imao 12 godina, oni imali svi po 23-24 godine. Jel me razumiješ? Razlika je velika, a ja branio njima. Pa ja imao 22 godine, oni imali po 40. Evo, optužbe, prve optužbe. Slagao si koliko je malena piva popila kod rođaka. Ko kaže? Borjan. Nisam, brate, slagao. Što ću slagati? Kaže da je nemoguće da popije žensko 9 litara piva. Ne, 9 voltri. Pa ne može sama popiti, jel? Pa ne znam sad kako to ide. Evo i Markića, Manjića, pozdrav za Manjića. Šta ti pa sam ubaćeš? Njih dvoje jesu popili 9 voltri, majke mili. Pa ne sjećam se sad kako išao dijalog, ali ja mislim da ti rekao da su popili 18 voltri. Joj, 18 voltri, jesi normalan? 18 litara piva, brate. Da, moguće. To ti je dvije gajbe piva, jel' tako? Evo, vriđa narod opet. Sad vi. Evo, u stvari, pitaju tebe, bil ga ti uzao malo. Veća, brate, ako nema ni jedna cura da ti ga uzme, uzet će ga, brate. Što ga neću uzeti, brate, dragi. Ako već nema koja ni jedna cura da ga uzme, uzet će ga, brate, zbije. E, uzet ću ga ja zbije ruke kao da je njegov. Nije problem nikakav, jel' može? Eto, završeno. Mora li se ordamit u živincama, pita narod. Pa valjda se može jordamiti u živincama gdje ima jedna prodavnica i jedan kafić. Valjda se može jordamiti, ja ne znam, nisam baš sigurno u to. Izbio kad u živincama? Jesam, jednom prošao sam. Dalo 18 kuća, kak zove, i dvije napuštene štale. Ne znam, opet. Koga bi još mogao, da li bi tvoj tatu majstor pristao da dođe u emisiju? Koji majstor? Pa što ti je tetovaža radio? Ja, obavezno. Ja mislim da bih htio. Misliš, a? Naravno, pa mislim... Ne znam da li bi da li to interesuje naše slušaoce? Pitaju, poznaj ko je čovjek. Što radite, to važe, jel? Da. Ahmo. Aleksandar Tojagić, zvani Ahmo. Kinez. Tetovaže mi je radio sve i zadovoljno sam sa tim. Baš mi uradio ovu tetovažu, Đedin Valja, što sam oduševljen sa tim. De ubaci malo u live, de pokaži. Kume, nemoj ti bod kume na druge svaljiva, tiš prvi u emisiju. Ne vidi se, još malo spusti. Vidi se sad? Ne vidi, učera, vidi se bubuljica učera. Spusti dole, jebem joj, brašno. Vidi, jebem. E ja.
Pa gledaj u telefon šta snima. Aj, dobro je, nije ni bitno. Nemoj, evo, viću, ljuda, ne vriđa živince, šta ti je? Napadaju te, bran se. A, vi šta kaže? Šta? Ja bi volio mog brata sa Ajku emisiju. E, i to je. Šta je ovo, viću, privatan profil? Ne mora ovo biti privatan, sad ćemo odmah otvoriti. Kako će biti Dela privatan kad ti možeš vidjeti? Čekaj. Brate, šta si to napravio, brate? Šta je, brate? Šta ću vam ja? Ti ćeš kume ovdje, sam sekunda odgovorim kumu mom, dobro. Ti ćeš kume doći da gledaš, da pričaš, da imamo šta sve možeš reći, šta sve možeš smisliti, moj kume, da is freestyluješ ko nikad. Čekaj. Neka emisija Samir u tandemu sa Gojkom pivačem. Anegdote sa priprema u zvijezdi. Au, pa Gojko, ne znam da li mogu... Devla bi ne mogu sreti, jel da, s Gojkom. Uopšte gdje stoji to, da li je privatan profil ili nije. Gdje sam Amir otišao? Evo viču, može Gojko privat, može i Kupri freestyle da baci. Hiljad ljudi bi gledalo na open, čekaj sad ću naći to, mora to biti negdje, brate. Following who to follow. Profil. Sound. Šta viče? Samire, ne vidiš se, bo Samire, čitaj komentare, Red Bull style. Jel živince poslije Šolaja prema Kneževu ili one druge? Koje su živince, Samire, u pitanju interesa je narod? Pa jedna je ide živince. Pa vam viš da imate neke neđe drugo. Gde uključi se, Samire, dragi, šta radiš ti, druže? Ne mogu ja da rukom mogu, ali gde... Pa bolan živince, kako zove, tam živince, ne, Tuzla, živince, Banović, Oskova, otkud ja znam kako to ide redoslijed. Šta se s tebe radi? Basic. Šta je? Pitaj ljudi, šta je Dariju sa očima? Šta će biti, ustao sam upola šest, kogod je to pitao, sram treba da ga bude, druže, ja sam radan čovjek. Ej, grob, jedin bolesni. Public, evo, Devla piše da je public, jebe umate, ne znam što neću. Paša je listan da se radio u jednoj eminentnoj teretani da se dobio otkaz pletom nesrećnih okolnosti. Nikad u životu ja nisam dobio otkaz. Kako, nisi kad dobio u Merlinu otkaz? Pa govorim ti, u teretani nisam dobio otkaz, brate. A? Nisam dobio otkaz u teretani, jednostavno, mislim, to što sam njemu, on je meni dao otkaz, razumiješ? Neki se poslovi rad, neki moleraj. On je, kako zove... Mi smo naredili fasadu s polja da se kreći i sve to, sve je okej. Naredili smo, ja sam odradio, ostala je još prednja strana. Međutim, onda je on nešto nacrto, nemam pojma, ali teretana je duga, visoka oko 4 metra, a duga sigurno 12 metara. Taj jedan zid prednji, što mi je ostao. I ja sutradan došao, on je nešto
nešto mjerio, nešto nacrto, lijep olovkom da ja unutra radim, radim u nekoj drugoj boji, a ova druga boja izvan toga je bila žuta fasada. Ja sam rekao da mi da još 100 maraka, 150, nemam pojma, nije htio da da. Kad završiš posao, nisam htio raditi, ja ti zbog toga dobijem otkaz, a inače... Neće Samir bez unaprijed para da radi. Pa normalno, zašto bi ja radio, kako zove... Ne znam kako ovo jebote, je moguće da izbacuje da je privatan profil, ne znam što. Vola da... Šta ovdje pusti? Pusti neku muskovu, pita čovjek, jel? Jel musković, ne znam što viće. Daj, pusti Samke neku tvoju pozadnju. Samke, de, otpjevaj nešto, hoće ljudi uživo da pjevaš, pjevaj, hajde. Uživo da pjevam. Vađi jok, druže, na playback. Volela si jutrom da uraniš golubove kad slete da hraniš. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Volim te, volim ja, hej, praštam ti, praštam sve. Eto, jedna pjesma, dosta jedna. Pa ne znam, vidi naravno, Adil iz Tombaka, a, golubove. Šta je ovo, Adrian? Joj, Adrian Mahalaš se javlja. Šta se radi? Dokle je došao ovaj live? Opa, idemo. Halo, halo. Opet poziv. Ko će to? Samo pjeva, ako je bitno. Evo, momena, sam da potegnem. Sačekaj. Evo, sad ćemo pjesmu otpjevati. Potegnu ga. Sad ti je budaletino jedna. Vređaš sad i ti opet, jel? Halo, halo. Opet poziv. Nepoznati, neobičan. Moj mobilni na njen poziv postao je alergičan. Moj mobilni na njen poziv postao je alergičan. Pa kaže ovako. Cimaš me, cimaš me. Noćima, danima, kriješ broj, al mali moj, nisam ja naivna, cimaš me, cimaš me, menjaš broj, kriješ ime, daj, prestani i već jednom, skupi hrabrost, nazovi me. Eto, je li dosta? Je li šta se radi? Traja nam slika. Dario, uključi donacije da... Naručujemo muziku. E, bit će donacije, to smo odlučili, smo ja i Samir, bit će donacije i sve što ljudi budu donirali, mi ćemo dati neke dobrotvorne svrhe ili nešto. To u fudbal, brate, u fudbal ćemo dati. A? To znači da tebi damo da se ti kladiš, jel? Nije, da se ja kladim u fudbal. Man se, druže, toga, idemo, valja bu pomoć, kako u fudbal, bo mora dijete igrati s loptom fudbala, ne trebamo ništa. Kakvi bolesti ima svakaki bižman se putalaštini. Da li ja mogu sad izaći iz live-a? Mislim da ide live, a da ja otvorim onu sliku na Instagramu što ti meni poslao. A to teško da će ići, jel? Pa teško, brate, sačekaj još malo. Braca, imamo, ko što kaže ovaj tvoj drug, 26 ljudi nas gleda. Ne možemo sad ugasiti internet. Sad bi to bilo... Baš... Voli tebe, kurac, što ja radim ujutro, jel da? A znam, brate, ali tek je 10 do 1. Tek je 12 sati, Je li istina Paša razbio zvijezdama Granda? Nije, brate. Lažu. Nije. Kaže Stevo da se šurdi palje, šaljemo pare od donacije. Što šurdi? Ne znam. Da koridor ojača.
Kao u futbal, aha, kao u futbal da se ulaže. Nije, onaj, koridor je jak, iako sam ja na strani, koridor je jak i bez mene, a pogotovo kad ja dođem. Razumiješ? Čuo sam ja za tebe. Evo, kažu, je li te Džedo bio u Zvezdama Granda? Nije on. Ne mogu lagati, razumiješ? Jebe mene, Marko, a? Neće kerovi mačke, hoće šef. Paša, je li istina da imaš najbolji valjak u Semberi? Imam sigurno. To je valjak sa mustrama i... Džedita. Mislim da je najjači. Najjači je valjak sigurno u istoriji. Mole Raja. Ljudi, sam da vam kažem da je za minut nova epizoda stiglo Samirova iskustva sa prodavačicama ljubavi. Viš, zaboravio sam da stavim 18+, moram to izmijeniti. Kad bude gotovo. Pita, evo Stevo pita, ko je bolji moler, Zoran Mišković ili ti? Ovo je sad šahmat. Ne, neka, pa nema veze, pusti Stevo i naš brat, odgovorit ću ja njemu. Bolji je Zoran. Zoran Mišković je bolji moler, od mene iskusniji. Jes, radili ste vi zajedno. Radili smo i zajedno. Bolji je moler za sad. Tako da... Treba sam kada upiše Ausbildung u... Da li ima nekih ženskih pratlaca? Od vidio sam ja moj srđa da su iskakale neke žene da prate... Ali vjerovatno su se zgrozile i pobjegle glavom bez obzira. I Samir se danas raspitivo jel ima onaj... Jel ima kakvih žena da prate ovu našu emisiju? Mrka, nemam pojavrati. Mrka kapa, žene su kod nas stidljive. Lafu. Sam nisam. Ako još imate kakvo pitanje, slobodno pitajte kako zove, tu smo mi... Čekaj, da provam ja sada im šta ću. E, biće, šta je biciklo marke Rog Slovenija? Kad radite, mislim nek Paša snima audio istovremeno, nek ti pošalje audio, pa uklopite kasnije da se bolje čuje, samo to fali, da produkcija bude top. Ne, jedino Paša na njega da ga snima, da ga okreće, da ga šlajdra dok snima. Ako neko želi da mu pošalje računar, može. Nije, brate, onaj, odgovorio bi ja, ali ne mogu da sva pitanja, kad non stop pišete, brate. Reci, brate moj, kako zoveš, šta te zanima, sada to odgovorim odmah. Hajde, gledam. Šta je Srđa Viko? Da li ima ženski pratlaca ovdje, to smo odgovorili. Pite, molim te za situaciju vezan za Bajram prije 4-5 godina. A druže, ja se ne sjećam te situacije, ne znam šta sam jučer jeo. Mislim, posjeti me da te odgovorim. Ama diktafona mobilnom upališ, evo, znam Nemanja, ali trenutno je ovako bit će, poraće se na tome, uzet ćemo mu na Flow Marketu i laptop i svašta. Hoćemo Simu Loparca u emisiji. Joj, jebem ti. Ja. Jebem ti Stevo Materešinu. Eto. Joj, Stevu Loparca. Simu Loparca. A, ubiću te. To bilo odlično, majke. Ja bio presrećan kad bi Dragišu i Zamajlija uspjel da dovedemo. To bila prava spika. Sad me ovo pitanje me nešto malo baš ono... Koje? Pa ovo, pitaj, molim te za situaciju vezan za Bajram prije 4-5 godina, ja nemam pojma čemu se radi. Napiši, čovjek, ne vidim šta je problem. Urke, molim te napiši o čemu se radi, znam. Može jedna sa Damjanom Pajićem. Može, naravno, a što ne bi moglo? Pa ne znam, Dario, šta ti je sad? Uzmi ga, Bob Bokarić, sobje ruke. Samri, ali bolji Eurocream u Belgiji i kod nas, koja je cijena? Pa naš, ako ovdje je Nutella,
Koliko ono dari? 2,90, ali tako? 3 evra? Kila, 3,90 kila. Ja, kila 3,90, eto. A evro. Znači, kod nas... Nutella, kod nas je... A kod nas je ide kila pauza, koliko? Ide pauza na live. Vraćamo se za 10 sekundi. Haman Rato opet, evo to je tema za Bajram, Haman Rato opet. Aha, jes, jes. Ja znaš tu priču? Znam, brate. Nemoj da, imamo znači i to. I to ćemo imati, to ćemo imati u emisiji. Hvala ti, hvala Urke, ne možemo to sad iznijeti kako zove, zato što to ostavimo za emisiju. Hvala što smo spomenuo na to. A Smajo, moj brat, pita, ima li euro krivan taj? Ima, brate moj, sad smo pričali. A kod nas Nutellu ne možeš kupiti onu od 300 grama za 12 maraka. 6 evra. Je li tako? Pritom nema na Nutelli bijelo da nju može, da ona može tebe mazati. Jes, brat, jes, to si upravo. Tu isto onda problem veliki. Jesi mazao kremom neku belgijanku? Nisam, brate. Nisam imao kako zove onaj... Kada mislim, ne znam jezik još uvijek učim, kako zove, čim naučim onaj jezik, onda ću mazat. Nije problem nikakav, namazat ću. Paša, kako je u Švedskoj hladno, ali standard. Nije čovjek u Švedskoj pokarč, dragi. Šta se zbokarća radi. Gdje je Bernard Zelink? Ko viče, gdje je Bernard Zelink? Opadamo, Samire, 18. Ništa, ljudi, sad ću vam poslat, sad ću okačit link i prebacujte se s live-a na slušanje. Šerujte, molim vas. Ja malo, de pošerujte, bo da se čuje to. I ne znam, de Vlaš, šta je problem, jebem majku to što ne vidi, što ne, tebra meni piše da je sve public. Jer ne znam kako bi onda ti mogu čuti da nema. U emisiji obavezno da ispričaš priču Vojkan Puška i Meksička liga. Može. Vidiš ti kako me ljudi spominju što trebam pričati, brate, a i sve zaboravim. Brat, je spreman, evo ga. Evo čovjek, Petorca. Nova emisija je napolju. Brate, evo čovjek, Vladimir slao Petorici, ne mora da otvori ljudi. Ja te imam u prijateljima, jebem u majko, ne znam šta treba da uradim. Jesi im slao direktan link sa SoundClouda u pičku materiju? Aj, moram poslati nekog brate, ono, ko nekog, ko me nema u prijateljima. Baš da vidim. A, live da gledaju. A, brate, vidi, sad mi Adrian. Ja kontam ti govoriš za SoundCloud, ja sve vrijeme po SoundCloud čačkam. A za live ću napraviti da ide public. Čekaj, da, sad sam. Kasno, to ćemo za iduće live-ove, morat će ići uživo, pošto se sad odjavljujemo, ide epizoda, sad ću da okačim na profil i Samir i prodavačice ljubavi, 18+. Ništa, ljudi, pozdrav. Ljudi, pozdrav, hvala vam puno što ste nas gledali. Aj, pa se čujemo opet uskoro. Čujemo i vidim ako bude sutra. Prijatno. Ćao, bate. Ćao.